Jovana Tomić Matora najavila rat Sanji Stanković ako pokuša da je uništi sreću sa Anitom. Voditelj i novinar Darko Tanasijević u emisiji Pitanje novinara pozvao je Jovanu Tomić Matoru kako bi joj postavio hipotetičko pitanje o poligrafu na kojoj je poziva bivša učesnica realitija Jelena Batos, kako bi se saznala istina o njihovom navodnom poljupcu. Da, luda sam da idem sa njom, Jelenom Batos. Mogu da posvedoče, tu noć je bio i Marko, bila i Sandra Rišić. Bilo je mnogo ljudi oko nas. Ja razumijem da je ona bivša reality učesnica i da se ona zanima sa reality. Čule smo da je pljuvala Anitu u lajvovima, ali mi je to bedno, to kao poručivanje. Sve razumem, ali da sada svi smatrate i jedete govna. Ja sam krivo što je izgovorila i reagovala, ali mi je pun k, više da svako izvodi polni organ i da piša na mene. Poručila bih joj da sjaše. Baš me boli k da idem na poligraf i da li sam se ljubila. Ljuta sam i iznervirana sa time što ona sada brani Sanju. A zna ona u Zadruzi 4, samo što mi se nije saglana Svetislavu. Mogla bi da povede računa o higijeni, poručila je besna Matora. Matora je nakon toga priznala da li ima strah da bi njena bivša devojka Sanja Stanković i Jelena mogle da iznesu u javnosti nešto o Aniti Stanojlović. A onda su u kamere direktno obratila Sanji i zapretila haosom ukoliko planira da joj remeti sreću koju gradi. Nisam se bojala, ali ja sam Staniju pljunula u facu kada je o Sanji iznosila informacije. Da je iznesu dokaze da je Anita prostitutka, moja je žena, volim je. Braniću je kao lav. Ja sam toliko izdaja doživjela od ljudi koje sam nazivala prijateljima. Nema što mi nisu uradili, sada mi Matora ne valja. Znači ne valja Matora koja je bila uz njih i sada im je ja ne valjam. Ono što me je zanimalo o Anitinom životu pitala sam njenu majku. Sela sam sa tom ženom u Kruševcu. Ono što me je zanimalo o njenom bivšem dečku sa kojim ima dete, ja sam o tom čoveku neću ništa ružno reći. Molim i tu moju bivšu devojku, mislim ne molim nikoga, ali pošto želim joj svu sreću, ali nemoj da uništava moju, jer će onda morati da se kopa ponovo i da se priča, dodala je Tomovićeva.